Veličanstvena pobjeda Srbije protiv Kostarike. Šokantan poraz protiv Švajcarske. Aleksandar Kolarov uspeo je svojim pogodkom da oduševi celu naciju i podigne velike nade Srbiji u naš fudbal, ali Šaćiri ih je skoro pa ugasio. Da li se treba vratiti unazad i osvrnuti na greške, diskutabilne sudijske odluke i provokacije upućene našem narodu, ili zaboraviti šta je bilo i dati apsolutno sve od sebe u sledećem kolu, koje odlučuje opstanak Srbije u Rusiji? Jedno je sigurno, naredni meč igramo protiv selekcije koja je uvek favorit sa kim god da ukrsti koplja, Brazila. Imamo li snage, srca i volje da pobedimo petostrukog šampiona sveta ili makar izvučemo bod, ili ćemo spakovati kofere? Evo šta naš narod misli o tome. Ja se nadam pobedi. Koji je rezultat? 2-1 za nas. Ja bih volao da prođemo, mislim, ali teško. Ne verujem da imamo šanse. Zbog čega? Pa, znaš, kao samouvereni. Mnogo su nešto kao samouvereni. Sigurno dobijamo, Stojković dobija, Mitrović dobija, svi dobijamo. Kažem, volao bi u principu da dobijemo, ali sad čuda postoje, a da li će se desiti baš nama, čisto sumnjam. Pa znaš kako, svi volimo da prođemo, ali bit će teško. Tako, Brazil je Brazil, ali imamo šanse. Ali dve izmene da stavimo, Luku Jovića i Živkovića. Po meni je tako, mislim, naravno, a sad. Koji rezultat vi očekujete? Pa da 1-0 nego bude. Pobedit ćemo, sigurno pobeđujemo. Kojim rezultatom? 2-0. Ko će postići gol? Mitrović, jel tako? Pa ne znam ko nam je drugi napadač. Ima ih dosta. Ima ih dosta, pa eto, koji god. Da izgubi, naravno. Kako? Šalim se, dobit će 100%. Kojim rezultatom ćemo pobediti? Pa pazi, ja se kladio na 4-1, tako da ako nije 4-1, onda sam pukao tiket. I ko će sve dati gol? Brate, gde znam da li si realan, brate, ja sam ovom samo zbog para. Nerešeno. Pa ja sam Francuza i nadam se da ćete pobediti. Da li možda znate kojim rezultatom? Ajde, 2-1 za vas. Ništa. I očekuješ ništa? Pa ništa. Kao što nisam protiv Švajcarske isto. Ja verujem da će da pobedi Brazil. Kojim rezultatom? 3-1. A znate možda, odnosno da li pretpostavite ko će biti strelci? Pa to je nevažno, bitno je da igramo timski, da verujemo u pobedu i pobedit ćemo. Pa ja nisam Srbin, ali pa nemam pojma. Mislim da bi je teško, ali Srbija ima dobra ekipa, oni su imali malo sreća i onda, ja, nadam se da sve će biti dobro. Odakle ste? Iz Beča. To je vrlo teško pitanje. A može će da pobjede, a može 1-1 da bude. A šta vi lično očekujete? Očekujem da pobjede Srbije, ali jaki su. Ali mislim da ćemo da puknemo. Čega? Pa, slabi su mnogo ipak. Šta je naša najslabija karika? Pa, mislim da je sve. Šta će Srbija uraditi protiv Brazila? Ja mislim da će pobediti Ko će postići gol za nas? Srbija. Ko je igrač? Pa ne znam. Zavisi kako im ide. Rasturić ih. Kojim rezultatom? Najmanje 2-0. Hajmo orlovi da razbijemo karioke, pa da zapevamo svi kao jedan. Brazil, meni ne treba Brazil, noći vino ča ča ča, samo ti i ja.